Ne znam ko ovo treba da čuje, ali postoji zakonitosti kako da napraviš dobru odluku. Barry Schwartz, popularni psiholog sa Swarthmore College, napisao je knjigu o tome i zove se Paradoks izbora zašto je više manje i ukratko ću ti reći čitavu suštinu o tome. Ali ako želiš, imaš briljantan njegov TED govor i možeš ga pogledati. Znaš ono kad imaš 10 filmova u opticaju i ne odabereš ni jedan, stojiš u pekari i kao izgubljen gledaš u 18 vrsta hleba, ne znaš koji da izabereš. Ne zato što si glup, već previše opcija parališe. Mozak ne može da procesuira previše stvari odjednom i onda se dvije stvari dešavaju. Što više opcija imamo, to su nam veća očekivanja i onda više marimo da ćemo doneti pogrešnu odluku. Onda i kad doneseš odluku pitaš se da li je ovo bilo pravo, šta ako je ona druga opcija bila bolja? Barry Schwartz kaže, što više opcija imaš, manje si zadovoljan izborom koji napraviš. Zašto? Jer duboko u sebi znaš da bi trebalo da ispitaš sve opcije da bi bio siguran, a to je praktično nemoguće. Ograniči opcije na 3 do 5 maksimalno. To je najoptimalniji broj za tvoj mozak. Sloboda nije u tome da imaš hiljade opcija za biranje. Sloboda je u tome da doneseš dostojanstvenu odluku i da nakon toga budeš zadovoljan.